će izjavu mogu da dođu svi? Jedna, da li je sve tu poznat da su mi danas otvorila salon? Naravno, mnoge svetske zvezde su meni rekle danas da bi jako vole da dođu u Srbiju, da se sređuju u mom estetskom centru i ja sam rekla da ćemo organizovati let, tako da će mnogi uskoro i doći. Koga možemo da očekamo? Pa mnoge zvezde, mnoge pevačice, glumice, manekenke, modeli i tako dalje. Lady Gaga? Znate šta, ja sam odlučila da budem jako diskretna kada su moji klijenti u pitanju, tako da neću da odajem tajnu ko će sve dolaziti na moju kliniku, ali zaista će dolaziti najveće zvezde i iz Srbije i sveta. A da li su već popunjene neki termin, da li imaš neke rezervacije? Jesu, već sam ja dosta i zaradila, boga mi. Da, počela sam, mi smo zapravo otvorili u ponedeljak, ali svečano otvaranje za medije je danas za vas. Ja sam htjela da posvetim vreme vama danas, zato što često putujem i nisam u prilici da stalno budem tu i onda sam se potrudila da i zajedno uživam. Da li se očekivalo ovakvu medijsku pažnju i pompu? Pa ja sam jako oduševljena i iznenađena i hvala vam puno, srce mi je puno, s obzirom da često putujem, nisam stalno tu i ne mogu da se odazovem svima i mislim da je ovo idealna prilika da svi dođu, da se družimo, da uradimo intervjue, da se slikamo zajedno i da uživamo. Je li ovo jedan veliki zalogaj za jednu poslu? Jeste, jako veliki zalogaj s obzirom da sam jako poznata u svetu, ostvarila sam veliki uspeh i ovo je samo početak. Želim da otvorim kliniku i u Beču, Milanu, Parizu, Njujorku i tako dalje. Ovo je samo početak i smatram da svaka zvezda koja je tako popularna i koja ima taj svetski uspeh treba da ima i druge biznise, da to iskoristi pre svega, jer 5 minuta slave brzo prođe i ako se ne iskoristi kako treba, onda to nije to. Tako da ja se trudim da sada krećem da otvaram više biznisa, da radim na sebi što više i da naravno uživam u tome i da budem što popularnija i što bolja. A koliko te je popularnost promenila, izvini mi? Pa nije me promenila. Ja sam i dalje ona ista devojčica koja je maštala da postane svetska zvezda i da se bavi modom i muzikom, da putuje po svetu, da ima svuda nastupe, da ide na red karpete. Ostala sam isto, samo što sam naravno sad ispunjenija i srećnija, jer sam to mogla i da doživim. Kada sam bila na dodeli Grammy nagrada, ja sam se osjetila kao da sam dotakla nebo, zato što je to zaista bilo ostvarenje mojih snova i nekako sve svetske zvezde su bile oko mene, sve su stajale pored mene, pričali smo zajedno, jeli smo zajedno, razmenili brojeve telefona i nekako sam se osjećala kao da sam već bila tamo. Nekako je to bilo od uvek u mojim snovima i eto, to se ostvarilo, tako da se sad osjećam jako ispunjenije u odnosu na ranije. To mi je nekako donelo veliko iskustvo i potrudila sam se da ostvarim što više toga i tek sam počela. Ja sam, što se mene tiče, ja sam tek počela. A kako reaguješ kada vidiš da pokušavaju da se šale na tvoj račun, kao da ti izmišljaš da znaš te poznata ličnost? Da li misliš da im je krivo i da nemaju dovoljno... To je meni jako smešno. Kako mogu da izmislim da sam bila na dodeli Gremija? Kako mogu da izmislim da sam se slikala sa nekim? Postoje fotografije, snimci, dokazi. Ja sam predavala u Gremi muzeju pred 1000 studenta, recimo. Upoznala sam gotovo sve svetske zvezde. Pričala sa njima, sarađujem sa njima. Mislim, to su neke stvari koje ne mogu da se izmisle. Znači, imam dokaze i fotografije, imate i na Getty Images, imate moje slike sa zvezdama. Znači, jednostavno, nema tu šta da se izmišlja. Da je krivo našim, da kažemo, ovde pevačima što si ti postigla toliki uspeh? Pa ne znam da li im je krivo, to morate njih da pitate. Ja se trudim da sa svima budem okej, ja podržavam sve ljude, sve zvezde, svačiju karijeru i drago mi je kada je neko uspešan. To je jako bitno da podržavamo jedni i druge i da se lepo slažemo, s obzirom da potičemo iz jedne jako male zemlje. Ja bih voljela da bude što više ljudi koji idu u svet, koji pokušavaju nešto da naprave, jer Srbija je zaista jako divna zemlja, ima puno talenata i žao mi je što nema još mnogo više zvezda koje osvajaju svet. Didi, s obzirom da se nalazimo u Srbiji, salon ode. Da li će cena tvojih usluga u salonu biti pristupačna i običnom narodu ili samo pozitivnim ličnostima sa crnog tepiha? Pa hoće, bit će tu i dosta popusta na početku, zaista ja želim da svima izađem u susret, želim da žene budu lepe i negovane i što prirodnije, kada sam ja u pitanju, ja nisam toliko pristalica tih nekih velikih estetskih zahvata, tako da sam na svojoj klinici nabavila što više aparata koji što prirodnije i na što manji invazivan način ulepšavaju lice i telo, da ostanete što duže prirodni, da izgledate čak i 10 godina mlađe. Uz pomoć mene, naravno. Reci nam, da li ti prija titula najbogatije srpske pevačice? Pa ja sebe ne smatram najbogatijom, sve zavisi kako to gledate. Ako gledate to da li sam ja najviše uspela u svetu, a dolazim iz Srbije, da, jesam u tom nekom segmentu.
ne znam, ništa, ja ne merim stvari novcem, ja zaista puno radim i ja mogu sa malo novca da napravim veliki bum u svetu. Zaista nije stvar u novcu, stvar je u tome da znate šta radite, da imate sjajan tim i da znate taj neki novac da iskoristite na pravi način. Jer džaba nekome novac ako ne zna da ga iskoristi. Džaba recimo mnogim zvezdama... Koja je najviše uložio u salon? Koja je najviše uložio u salon? Pa ja. Porodični posao ili... To je moja klinika, DJ Beauty klinika, lično, da, lično moja klinika, da. Ja sam sve sama uložila, ja sam sve sama sredila, trudila sam se, zato mi je trebalo dugo vremena, pošto je to sve jako skupo, nisam imala novca odjednom, već sam skupljala novac da kupim sve te aparate, da stignu, pa su bili dugo na carini, to se sve čekalo, tako da trebalo je baš dosta vremena. Zato što kažu komentari, njoj je lako kad njoj muž obezbedi sve. Pa mislim, to su gluposti, suprug i ja smo 11 godina zajedno, tako da je to podjednako koliko je njegov novac, to je i moj. Mi sve radimo zajedno, tako da i ja sad kad budem zaradila, ne znam, 500 miliona dolara u Americi, jer planiram da budem najveća svetska zvezda, ja ću svom suprugu dati sav taj novac. Znači, mi ništa ne delimo, sve zajedničko. Tako da kada ljudi komentarišu za nekoga ko je u braku, da troši pare od muža, meni to smešno. Pa ja živim sa njim i sve zajedno delimo i zajedno radimo. Ja njemu pomažem u njegovoj firmi, on meni u mojoj, tako da sve to zajedničko. Kada si osjetila zavist kolega? I srpskih ili možda inostranih? Oh, pa nemam vremena da osetim zavist, zato što puno radim, ja non stop radim. Ja sam zaista veliki radnik i trudim se da mogu sve da ispratim, da sve postignem. I porodica, i posao, i karijera, moda, muzika, putovanja, red carpet i nekako nemam vremena da slušam ko šta priča i šta komentariše. Ti ljudi koji to komentarišu na društvenim mrežama i tako dalje su ljudi koji nemaju svoje zanimanje, nesrećni ljudi koji nemaju svoju profesiju i onda komentarišu druge umjesto da odu da se bave svojim životom, da i oni ostvare nešto. Tako da mene to ne može da dirne jako. Ne. Meni je žao tih ljudi. Moram da priznam, mnoge svetske zvezde su mi rekla, jao, kako bih voljela da imam visinu kao ti, da imam telo kao ti. Recimo Saviti, ona reperka, imala sam priliku da je upoznam nedavno na Gremiju, mi je rekla, jao, kako bih ja voljela da sam zgodna kao ti. Jel bi mogli da te očekujemo možda u reality show Kardashian? Pa nikad se ne zna, s obzirom da imam jako dobar kontakt sa Kardashianovima, lični fotograf od Kylie Jenner slika i mene dok sam tamo u New Yorku i LA-u, tako da nikad se ne zna, možda ih posjetim u njihovoj kući uskoro. A šta se desilo sa tvojim realitijima? Pa to je stopirano bilo zbog korone i onda nekako nisam stigla da sve to ponovo krenem da snimam, ali imam ponude, voljela bih da uskoro izbacim svoje reality na Netflixu, recimo, to mi je cilj neki. Šta možemo očekivati u njemu? Šta će se dešavati? Pa u suštini sve što se dešava u mom životu što se karijere tiče, moda, muzika, evo sada klinika, mislim nije klinika, ovo je estetski centar, pošto ja nisam doktor, ali imam doktor tu i onda mora se zove estetski centar, ali naravno vama je klinika lakše da se kaže. A otkud nam, Didi, ko je zapravo prava srpska Penelope Cruz, ti ili je Mina Jahović? Ja, Mina Jahović je zaista prelepa, ja ne bih sebe upoređivala sa njom, ni sa Penelope, to su drugi ljudi rekli. Sve tri smo mnogo lepe, da. Da. A kakva je to, te je veća pomama za tobom kada se pojaviš na ulici, ovdje u Srbiji ili tamo inostranstvo? Pa, što se Penelope Cruz tiče u Španiji... Ne, za tebe. Aha, za mene, da. Za mene, da. Svi misle da sam ja Penelope Cruz kad odem u Španiju i svi me zaustavljaju. U Hollywoodu je jako velika pomama, s obzirom da tamo jako puno vole zvezde i onda kada vidimo Instagram i sve što sam uradila, da imam duete sa Iggy Azaleom, Shaggyjem, Underdramadom i tako dalje, onda oni svi budu uzbuđeni i hoće da se slikaju sa mnom, nude mi sve i svašta, tako da... jako veliko uzbuđenje. Tamo je drugačije. A šta ti to nude? Nisu da neke nepristojne pomoće? Ne, svi su jako pristojni i jako fini. Pa nude mi pomoć u snimanju muzike, slikanje i tako dalje. Žele da me vode na ručak. Poklanju mi garderobu. Nedavno sam se vratila sa 5 kofera više iz Amerike jer sam dobila svu garderobu za džabe. Znači, svi brendovi me jure da ih reklamiram, dobijam garderobu i sve to tako počne nekako već da se dešava. Je li bila neka ponuda za nekom filmskom ulogom? Da, bila je. Imala sam ponudu pre neke 2-3 godine da glumim u seriji 50 Centa, ali sam morala da odbijem, naravno, pošto nisam mogla da postignem i to. Morala bih 6 mjeseci da budem non stop tamo u New Yorku, ja nisam mogla to da izdržim baš. Ali lepo biti stajalo da se baviš i glumom. Što da ne, da, maštala sam o tome i voljela bih da se oprobam uskoro, što da ne. Nekoj američki seriji možda ili film. Šta ti je rekao suprug kada si rekla ja želim da otvorim beauty centar? On je bio oduševen. On se oduševio što ja želim da imam svoj biznis, što želim time da se bavim. Mislim da je to super stvar, s obzirom da ja volim puno da se ulepšavam i eto i ovo je mesto gdje ću ja lično da se ulepšavam. Ja sam sve te tretmane probala, kao i ovaj laser Icon,
koji je zaista fantastičan, svi morate to da probate. Da? Šta si radila na sebi? Pa radila sam taj Icon laser koji se trenutno nalazi na mojoj klinici. To je laser koji je jedan od najpopularnijih u Hollywoodu. On je skroz neinvazivan. On radi jako brzo, radi mikrostimulaciju, 26.000 tih nekih stimulacija u sekundi radi. I zaista jako brzo zateže lice i telo. Uklanja podošnjake, bore, celulit, tako dalje, ravna stomak. I pomaže da ostanete što duže lepi, prirodni i mladi. Recimo Paris Hilton, mislim da ga ona čak ima i svoju kući, ona se ne odvaja od njega. Budući da je tvoj suprug biznismen, šta ti on rekao kada si rekla želim da krenem putem biznisa? Oduševio se. Pa oduševio se i rekao naravno da sve treba da organizujem i da treba da krenem naravno da zarađujem novac i da vraćam sve to što sam uložila u karijeru i da je to zaista veliki poduhvat. Popularna si? Da. Ja moram da se javim na telefon. Halo? Halo? Mi smo kod Kiwi Solariuma, znači Aurora 8V. Hoćeš da te neko sačeka ispred? Da, zove se Aurora, znači 8V. Bulevar Woodrowa Wilsona 8V. Kod Kiwi Solariuma je ulaz. Gde je 8A? Tu je Eurodom, znači nastaviš još pravo dole. Ja se izvinjam. Imamo navigaciju. To je od galerije. Možeš samo da se javiš adaktoru da mu objasniš? Gde da dođe? Si dobro, za tvoju čuvenu izjavu o jahti. Dobro. Ome vruće nekako bi jahti. Kako je to protumačeno u narodu? Jeste naišla na neke kritike? Moram da kažem, verovali ili ne, to nije moja izjava. Ja to nisam izmislila, to je neko drugi izmislio i stavio na Twitter. I onda kad je mene neko pitao, valjda u nekoj emisiji, ako vam je vruće, ja, pošto sam znala za tu izreku, rekla sam kupite jahtu i počela sam da se smijem. Meni je to toliko slatko i smešno da sam počela ja da koristim, a nije moja izjava. Jel uživaš da, ti na jahti ovog leta? Pa, nadam se da ću sići, s obzirom da imam jako puno posla, sada imam i kliniku, snimam novu muziku, već u septembru me očekuju jako veliki događaj i idem na New York Fashion Week, Milano Fashion Week, Paris Fashion Week, MTV, VMA, pozvana sam i na festival u Veneciji, znači idem svuda, ono, baš će biti naporno jako, tako da sad odmaram. Ne družiš se puno sa našim domaćim zvezdama, pevačicama? Pa slabo. Baš u da, slabo. Slabo zato što sam više tamo i nekako se bavim tom vrstom sad muzike i nemam vremena, ne družim se, nekako nisam tu, a i nisam u kontaktu sa njima, nemam nigde da ih sretnem, iskreno. Ne pišu ti poruke, pevačice za duete i to? Pa ne. A zbog čega? Šta misliš? Da li su ljubomorne na tebe? Pa ne znam da li su ljubomorne, to morate njih da pitate, ali pre svega možda smatraju da ne mogu da snime pesmu sa mnom, jer ja snimam na engleskom i onda one snimaju na srpskom. I onda im je možda zbog toga glupo da me pitaju, ne znam. A ne da čestitala na tom velikom uspehu koji se postigao sve? Pa jesu, čestitale su me, recimo, Nikolina Pišek je trebala da dođe na otvaranje, nije došla, Jelena Rozga je trebala da dođe. One su sve na moru, sada i na odmorima, ali sve one su rekla da će doći, da me podrže i da probaju tretmane, naravno. Emina Janković nedavno nije mogla odmah da se seti ko je Dijana Janković. Kako DJ. Ne znam da li si ispratila taj video? Ne, nisam. Virala na tim nisam. Partiju. Nisam ispratila video, ali dobro, možda nije mogla da se seti. Ona više nije u Srbiji, ona je nekad bila popularna u Srbiji, sad živi u Turskoj, tako da verovatno znam da živi u Turskoj. Tako da verovatno ona ne prati ovaj scenu godinama ovde, nije više tu. Tako a da. Zarađuješ sad od TikToka, tamo si postala vrlo popularna, mm-hmm. Da si počela da zarađuješ od njega? Nisam počela, zarađujem od TikToka, zarađujem od Instagrama, recimo. Jedna moja objava je preko 20.000 dolara na Instagramu i jako puno biram šta objavljam i šta stavljam jer moram da držim taj neki stil koji je popularan u svetu i onda sve mora da bude na nivou da bih ja nešto okačila, naravno. Ovde iz Srbije mi nude razne reklame, ali ja, nažalost, ne mogu sve da prihvatim. A su bezobrazni muškarci u porukama, u DM-u? Verovali ili ne, nisu. Nisu. Zaista me svi jako poštuju, cene, lepo mi se ophode svi, jako su kulturni, nemam nikakve nepristojne ponude i neke uvrede i tako dalje. Pogotovo od kako sam u Americi ostvarila veći uspeh, svi me jako poštuju cene. Uspela si nekako da svoj privatan život baš onako sakriješ od javnosti, roditelje, taj neki baš onako privatan život, da. Kako, na koji način se izgleda? Pa jednostavno, moja porodica ne želi previše da se fotografiše, oni su ljudi koji se nabave medijima i ne vole da budu u javnosti i ja nisam žela nikada da ih eksponiram. Pre svega žele normalno da žive, da šetaju ulicom i mislim da je to bolje za njih tako. Mm. Oni me podržavaju u svemu.
čerka, ako bi sutradan volela da krene maminim stopama, da li ćeš je podržati? Pa ja sam sigurna će da ja ne biti poznata, svetska zvezda, jer već želi da bude manekenka i baš planiram da je upišem u jednu elitnu modnu agenciju u Njujorku i planiramo put, tako da vidjet ćemo šta će da bude na kraju, možda, da li će se snaći. Po tvom uspehu možemo zaključiti da si vjerojatno milionerka, da li ideš prema tome da budeš milijarderka? Polako, nećemo da pričamo o ciframa još uvek. Ja zaista naporno radim, sve što zaradim uložem nazad u svoju karijeru, sve je jako skupo, za sve treba vremena, ja se nadam da ću biti milijarderka jednog dana. A zapravo kada ti je vruće, šta ti zapravo radiš, kako se opadiš? Pa na jahti. Šalim se, kako se rasladim? Pa ne, dobro, ajde sad nešto novo, uzmem lepezu pa se rasladim. I reći, možda za kraj, ne znam li me šta pitanje, znači ti si mega uspešno ostvarila si toliko uspeha, toliko ciljeva. Da. Ko je tvoj neostvarni san još uvek? Da nastupim na Super Bowlu i da dobijem Grammy nagradu. Recimo to za početak. A to je sve poslovno, neki privatni san? Pa ja sam sve ostvarila, srećno sam udata, imam dete, šta više, ne znam šta očekujete više od mene. Dobro, nadamo se uskoro da u tom Super Bowlu i Grammy. Da, bit ćete svi pozvani, evo ja obećavam ovom prilikom javno, ako ikada budem imala priliku da dobijem Grammy nagradu ili Super Bowl da tamo nastupam, svi ćete biti pozvani, za sve ću obezbediti putovanje. Znači jedan privatni avion, očekujemo. Da, eto, držite me za reč, da. Hvala ti puno. Hvala ti puno, puno uspeha. Hvala.